U saobraćajnoj nezgodi oko 20 časa kod aerodromskog tornja u Surčinu lakše su povređene 4 osobe. Jedan povređeni muškarac 52 godine prevezen je sa lakšim povredama u zemunsku bolnicu, a još 3 učesnika su medicinski zbrinuti na licu mesta. Prema rečima dežurnog lekara hitne pomoći, noć je bila relativno mirna. Ekipe su intervenisale ukupno 94 puta.